Ako hoćete da skidate sinhronizovane crtane filmove, najlakše vam je najprije skinuti ovaj J-Downloader, dvojku, odete na Google, skinete ga. Kada ga skinete, pokrenite ga. Ako ga pokrenete, to će ovako nekako izgledati. Evo tu se meni neke stvari skidaju. Zatim, najveći izbor sinhronizovanih filmova i serija imate na balkandownload.org. Odete na Balkan Download, morate ovde napraviti sebi nalog. Ja sam već ulogovan, znači ukucat ćete username, e-mail, password i tamo još neki kontrolni broj ili šta već vam da i onda se ulogujete. Kad se ulogujete možete skidati ono što vam je potrebno, recimo sinhronizovani crtani filmovi, evo ih i ovde imate spisak sinhronizovanih, kliknete i dobijamo ovako nešto. Sad, da bi se pokazao link koji treba da skidate, morate prvo kliknuti na Thanks i kada kliknete tu, odaberete da ima titl koji odgovara, odnosno sinhron srpski ili engleski ili koji već, vidi se kvalitet, kopirate link, znači copy, ovo ovde, nekad će vam J-Downloader sam prepoznati šta treba, odnosno sam će naći linkove, a nekad morate paste links u ovaj link grabber, paste link kliknete i njemu je potrebno nekoliko sekundi da pretraži i evo ga, našao ga je. Kada ga nađe, kliknete samo na play i gotovo, ako neće možete desnim i stavite download. I prebaci se u ovaj deo gde skida i evo vidite ovde mi je skidalo već neke stvari, tu sam našao neke ruske filmove i sinhronizovane filmove i serije i svašta. Ovde kada se skine, on ode najčešće u downloads i ovde možete naći to što ste skinuli i to je to.